I teško, ali zasluženo, ali evo na kraju ipak vraćamo se s bodovima. Da, nažalost, uvijek je nama tu teško. Poreć igra fantastičnu odbranu, fantastičan napad. Mako Šak su igrali pravi, golman je bio baš raspoložen i u ovakvoj prelepoj atmosferi, stvarno, teško nam je bilo, pobedili smo, to je najbitnije, idemo dalje i idemo dalje da pobedimo i to je to, nema tu šta. Jako smo se puno borili sami protiv sebe, ja mislim, pogotovo u prvom dijelu. Da, bila je borba, stvarno, svi smo bili na 100%, nije išlo, ali kažem, srećom, pobedili smo i to je to, idemo dalje.